Dobro večer, ovo je Field Center i predavanje o Gitu i GitHubu. Ja sam Meta i prvo ćemo da vidimo kuda mi to, da ne kažem, idemo sa svim ovim. Prvo, ono što nama lično zanimljivo je kod, pa kod programskog jezika. I šta je taj kod? U suštini je tekst, tako da, taj management koda je, pa između ostalog i Git, mora da ima neki dobro ugrađene alate za manipulaciju teksta. Veoma labavo uzevši taj termin manipulacije teksta. Ovi kod su definitivno neke povezane celine, da su funkcije, da su moduli i šta ti ja znam. To je zavisi kako vi organizujete svoj projekat. I te povezane celine bi trebalo nekako da su u tom code management sistemu, da su da se lako nalaze, da nam on malo pomaže u pretraživanju tih celina. I definitivno, aj sad to baš nije kod, ali nam treba neka istorija razvoja, ako ništa drugo, da vidimo u kom koraku je greška nastala. Ako dođe već dotle, onda loše programiramo, ali dobro je da imamo neku istorijat tog koda, pa da vidimo šta se izdešavalo sa njim. Sad, kod sa strane, ajde kažem, sa strane servera i neka funkcionalnost, sad najviše smo pričali u prošlim predavanjima o web programiranju, pa ajde da kažemo da je to funkcionalnost nekog sajta, šta mi već pravimo, pa pretpostavimo da je blog. Ta funkcionalnost tog sajta mora do tog servera nekako da dođe iz code management sistema, od kojih je Git 1. I ja bi očekivao od dobrog code managementa da može ovu funkcionalnost da prenese na neki lak način na server. To je bar moja očekivanja. Da bi uopšte radio naš sajt na serveru, treba da zadovoljimo neke zavisnosti, da li biblioteka, da li sistemskih paketa, da li nešto, treba da se nađe na serveru, da bi taj naš kod koji mi stavljamo na server uopšte proradio. Sad nije toliko do code management sistema, ali treba znati da ovo igra ulogu u celoj skalameriji čuvanja i distribucije koda. I definitivno nas zanima okruženje koje je na tom serveru, jel nije sve jedno da li trče kod nas na laptopu, da li je na nekom drugom, možda operativnom sistemu, jel zanima nas kako je to okruženje. I meni lično bi ovo bilo lepo imati mogućnost da se zapišu jednom code management sistemu na bilo koji način uz neke druge alate, ali nije toliko do njega da ovo radi, samo mi je bitno da me ne sapliče kada dođe do ovoga. E sad, fancy reč, deploy, znači kada mi razvijamo naš software, naš blog, i dođe verzija 1.1, to se treba staviti na server, taj proces skupi mi zavisnosti, prekopiraj fajlove, restartuj servise, tralala, šta već učestvuje, sve u tom procesu je deploy. Pa,
чисто да, да... Ja, smešno mi je naziv da je neki FTP, ali stvarno imao sam jako često frazu da, da klijent kaže kada je deploy u pitanju, ma daj neki FTP pa ćemo mi to da kopiramo, pa to je sad već tamo. Htio sam kroz ovo da, da vidimo koji su, pošto sam najviše admin u, u svojoj profesionalnoj karijeri, da vidimo kako to izgleda, deploy kroz rast neke zamišljene nama firme i zamišljenog projekta tog bloga, nazovimo. Obično bude daj neki FTP i sad kopiramo failove ko kako stigne, međutim ako dvojica kopiraju u isto vreme, onaj koji je krenuo sekund kasnije će pregaziti ovog koji je krenuo sekund ranije i samo njegove izmene će biti aktualne na, na serveru. Ovo je jedna od stvari, ja, ovo je u neku ruku deploy, je, menadžuje se kod na loš način, ali neki je management. Obično se posle toga setimo, ajde sa jedne mašine, da, da, da se mi ne sveđamo, nego svi puštamo sa jedne mašine, sa jednog ovaj direktorijum, onda ide kopija na server i to bude da li neki resync, da li Dionysian, da li, šta, šta već je rešenje. I omiljeno, daj da skucamo nešto, neko na brzinu, Python skriptu, Bash skriptu, šta već, nešto ćemo da iskriptujemo i i ovako otprilike izgleda da sam ja video izgleda, izgleda razvoj nekog deploymenta. I sada zašto pominjem taj, taj deployment toliko? Zato što možete imati različite verzije na okruženjima. To znači da hoću da testiram jednu verziju, stabilna mi je druga verzija, a ne, ne znam te nije, ona bleeding edge development verzija je nešto što, na čemu developeri rade i treba da se vidi na nekim sami, jel, to, to su sve različite okruženja i različite verzije koda na, na tim okruženjima i definitivno deploy kao, kao deo managementa tog koda treba da da bude dovoljno fleksibilan da nam omogući ovako neku vratolomiju sa šta god mi smislimo od okruženja i verzija da, da, da može da pokrije. Ono pomenuto testiranja ima recimo sa GitHubom divna stvar, može da se povezuje sa drugim servisima koji kada vi nešto gurnete Gitom na GitHub server, on okine takozvani webhook, Shippable je jedan od tih servisa, i kaže Shippable, e, ima ova izmena, ajde pokreni šta god, on je već rekao da, da kao programer, da se pokrenemo testova i javimo rezultat tih testova, prošlo je, nije prošlo, još uvek testiramo šta god. Zato sam to istrpao u ovu prezentaciju, zato što nam je testiranje nije baš toliko daleko od tog gitovanja i jel, treba da se integriše sa koje čime taj kod jednom kad je na, na GitHub serveru hoće da može nešto da se uradi sa njim, da se izgeneriše dokumentacija na ovo, ovo što nam je najbitnije, ovi, ovi testovi, da može da mi prikaže grafikone neke možda, da, da, šta ja znam, da se integriše sa ostalim alatima na dovoljno lagan način. E sad, sa programerske strane, ovo je bilo, ja pošto sve admin uvek krenem sa, sa zguzne strane, ako ste programer, ove verzije vam znače nešto u tom gitu. Morate nekako da sačuvate informaciju gde je, gde je koja verzija i git ima način da, da, da ovo
storuje tako da je, da je lagano pratiti. Ovo definitivno treba i kao, kao programeru da vidite. Jel, di sam ja sad? Ja sam ja uradio nešto dobro, ali nisam. I šta u tim testovima ograničao? Šta, gde, gde to nije prošlo? I ovo je apsolutno najbitnija stvar u menadžmentu bilo kog koda, a to je konflikt. To je ona situacija kada dvojica čuvaju na FTP, pa se sačuvaju izmene samo od jednog čovjeka. Rezolucija ovih konflikata je, je jedna poprilično zeznuta stvar, nije, nije, nije toliko trivialno. Obično zahtjeva da vi znate kod i da znate šta radite i svaka pomoć koja, koja može da, da, se, da se dobije u vezi rešavanja ovoga je značajna, a Git to radi veoma lepo. Ovaj, bar prikaz gde je, gde je, ovaj, gde je konflikt. Jer u suštini kod menadžmenta koda nije problem menadžment koda, nego ljudi koji menadžaju taj kod. Hoću li ja znati koja je parča koda gde treba da stoji, je u suštini najveći problem. E sad, GitHub je jedna od, od Git solucija za, za server, pošto da bismo razmenjivali kod, ipak najlakše da postoji jedan centralni server gde se to nalazi. Iako to ne mora biti tako, ali ajde, idemo na najlakše. I GitHub je jedan od servisa koji za, ja mislim, open source projekte pružaju Git plus neke još stvari. Tako da je definitivno jedan od, od solucija za Git server. A sad, skoro sam pričao sa nekim ljudima, zapravo je, ko se seća, Mladen drži drugo predavanje iz onog web programiranja, rekao mi je jednu zanimljivu stvar, pa u današnje vreme je i GitHub postao kao Twitter, gledaš ono etikete, dešava se nešto, ljudi pišu, skoro pa chatuju, nije, nije to baš chat. I GitHub je iskreno postao servis za razmenu koda, ali i u malome, u neku ruku i socijalna mreža za sebe. Pošto obično, ako objavljujete nešto open source, to završi makar kao kopija na GitHubu. Sad ovo sam, nisam znao stvarno kako ovu tezu da nazovem, ali propratni tekst, meta podaci, kako da kažem. GitHub recimo osim suvog gitovanja pruža tikete, issue, kako oni to zove, gde ljudi zapisuju ili šta ne valja, ili šta bi bilo lepo uraditi, ili pitaju, može da se koristi ko forum zapravo, ako nema boljih rešenja. Ima wiki, ima management usera kroz ovaj web interfejs, ima, ima tamo. Jel, više je od samog Gita, ima taj, ajde zovemo ga, propratni tekst. E sad, okosnica zapravo GitHuba je Git kao kao ne, komanda koja u suštini u, u gospodaru prstena bi bio onaj prsten što veže sve ostalo. I zato sam pominjao toliko i onaj deployment i razvoj i šta te ja znam, bukvalno je prsten koji, koji to veže sve u jedno. Pa da vidimo šta je to. Git je organizovan u takozvanim komitima. To je najmanja jedinica izmene koja se može sačuvati. Inače da, svi source code management sistemi su napravljeni da čuvaju izmene zapravo koje se akumuliraju vremenom.
I konik je u Gitu najmanja ta jedinica izmene koja se može poslati i komit je u neku ruku kao da ste uradili file pa save, s tim što se pamti cijela, sve izmene prethodne. Ovaj jedan komit zna komu je prethodni i onaj zna komu, koji je njemu prethodni i tako ima neke nizove. Ti pomenuti nizovi su organizovani u grane i kada kažem da su grane jeftine, neke od prethodnih rešenja kao što su SVN ili CVS, granjanje koda nije bilo jeftino u smislu čuvanja na disku. Ta grana je zauzimala i previše diska i previše je menadžmenta trebalo koda koji je menadžovao te grane i onako nakvasa taj repo i nikad ne želiš repo koji je ogroman. To je užasno za backupovati, za kopirati, za prvi put uraditi onaj klon. Ovdje je lepo što su grane jeftine. Ima jedna tehnička priča iza toga zašto su grane uspjeli da naprave jeftinima, a sve je u ovom komitu. Kao toj jedinici, kako su osmislili tu jedinicu čuvanja izmene, je rezultovalo između ostalog da je grana lako praviti. I isto zbog osmišljavanja ovog na jako pametan način, Git je distribuirani source code management, ako budete ikad vidjeli skraćeno su da znači što je. Distribuirani to znači da ja mogu kod nekoga da pušujem na direktno na njegov laptop, a on kad primi te izmene, može da preglede i onda tek da to ide na server. I to može da bude lanac poduže. I mislim, nije bukvalno tako, ali da pojednostavimo za sada. I na tako neki način se Linux kernel razvija. Ima tu neku hijerarhiju piramidalnu servera gde različite ljudi guraju i sa tih servera jedan nivo gore, pa još jedan gore, pa tako ide. Šalje se u tim lancima izmena. Distribuiran u ovom smislu znači da može da kogod ima kod Gita kod sebe, ako dopusti drugima, mogu kod njega direktno da guraju izmena. Zapravo da se ostali developeri plašaju kao da je on server. Što znači da kogod ima kod može da postane server. Što je jedna zanimljiva stvar, zato što vam ne treba backup, svi uvek imaju backup. I vidjet ćete da se potencira kod Gita ako budete tražili po netu, a treba da tražite po netu, da je Git, prednost Gita u tome što svi imaju sve izmene. Zato mu ne treba backup i kad ste offline možete raditi sa Gitom, što recimo SVN nije mogao. I CVS pre njega. Pa dobro, ajde malo vidimo šta je. Ove strelice se vide uopšte. Ovo je način kako se radi sa GitHubom. Kako je? Mislim da se zove GitFlow. U svakom slučaju, gornja strana je GitHub, donja strana je moj laptop. Leva strana je oficijalni repo, desna strana je moj repo u kome ja radim što god hoću. Tako da, najoficijalnije moguće je ovo ovde, ali ja mogu da kloniram sa GitHuba kod mene na laptop i mogu da napravim nešto što se zove fork. O tome će više biti rečeno na kasnije. Mogu da pravim granu i sa te grane mogu kod mene
da gurnem i onda da pošaljem izmene opet ovom. Kako tačno, vidjet ćemo kasnije, ali ovo je neki krug koji treba pratiti pri razvoju kroz GitHub. Čak, iako može direktno odavde vamo, to se nam preporučuje. I kad sam samo na projektu radim kroz ovo ovako, znači kasnije. E sad, rekao sam već da je git commit apsolutno najbitnija stvar u tom gitu. Pa da prođemo malo šta je to uopšte. U svim failovima pamti izmene. Vi kad na jednom kažete git commit, on kaže dobro, ajde da vidim šta se menjalo, menjalo ti se to i to i zapamti razliku u odnosu na prethodni prethodni commit i napravi novi. I pamti izmene u svim failovima koje ste mu rekli da prati. To rekli da prati nije toliko teško koliko zvuči. Zapravo, git edit, to je to. Git commit ima nešto što se zove roditelj data odnos, što znači da svaki commit pamti komu je prethodni. I imate dve vrste commita, jedni su normalni commiti koji nose informaciju o izmeni koda, a drugi commiti su takozvani merge commit, koji pamti koje dve grane su se spojile u jednu, pa zato ima dva roditelja, a normalno commit ima jedan roditelj. Pa onda dobijete onako lanac commita koji tako može da se grana i svašta. I ima neki odvratni hash, to je identifikacija tog commita. Za one koji su malo napredniji tehnički, pročitajte zašto ovaj hash je toliko specijalan. Sjajno se izračunava i pročitajte kako se hash commita izračunava. Brutalno je. Najluđa ideja koju sam ja nisam čuo. Za one manje napredne, kao što sam ja, ovo ovde, kada imate, vidjet ćete na sljedećem slajdu, imate nešto, što ga jedinstveno označava. Nema veze u kojoj grani, dalje kod mene ili na serveru, šta te ja znam, ako je isti hash, isti je commit, isti je kod. I to je jako bitno, da, Git je to uveo, tu stvar, ako je hash isti, mi imamo isti kod. Garantuje vam hash da imate isti kod. E sad, ovo je taj, zato sam rekao, odvratni hash. Ovo mora da bude tako, zato što je ideja da u jednom repozitoriju svi komiti budu jedinstveni, a kad imate Linux kernel koji je jedan ogroman repozitorijum, desit će vam se da dva komita na kraju imaju isti hash. Tako da su, da, inače, zašto pominjem Linux kernel toliko, Git i Linux kernel je napisao isti lik, mislim, započeo pisanje isti lik, pa je očigledno imao probleme neke u Bitkeeperu, koji su koristili tada za Linux kernel, pa je rešio gomilu problema i sebi i nama i hvala mu na tome. Ali jedna stvar je, treba vam ovako dugačak identifikator, zato što broj izmena, broj komita je abnormalan na iole većem projektu. Tako da, iako je ovo ružno, potrebno je. Znači, ovo je jedan commit iz onog repoa Flask tutoriala i bukvalno ovako izgleda. I vidite da ovde nema informacije u komu je prethodni, ali ako ukucite git log, ispod njega je odmah prethodni, roditelj što sam rekao.
Međutim, ako je mrč komit, sve se tu pominje svašta, ali ovaj deo je bitan, ima mrč dva komita. Ovo su dva heša i ovaj odvratni heš može ovako manje odvratno da se napiše skraćeno. Sad koliko ono, 6, 7 simbola, pa se uzme prvih 7 odavde i to se zapiše ovdje. Mislim, sad nije ovo očigledno, nego ovo mu je jedan roditelj iz jedne grane, roditelj iz druge grane i spojio ih je u ovaj jedan komit. E dobro, sad, ovo jeste malo je konfuzno. Meni je bar uvek bilo konfuzno objasniti ljudima šta ja zapravo hoću da kažem. Kad je git u pitanju, tako da grafika uvek pomaže. A ovo je, ju, zašto ovako izgleda? Aha. Evo ovako, ovo je neki neki GUI za git. Nažalost, git je u prirodi takav, pošto radi sa tekstom, jel, na početku prezentacije se rekao da je bitno to što je tekst, da grafike tu ne pomažu puno i onako je sve tekst. I dobrih GUI alata baš nema, ali ovo će malo da pomogne da vizualizujemo šta se prilike dešava. E sad, jesam li? Dobro. Evo ovako. Rekao sam da postoje grane. Ovo su grane. Ovde. I ove grane će se za sada, samo mi verujte na reč, kada uradite push, na ove grane na serveru prebaciti. Manje više uvek je, ako imate ovde granu, ovde imate remote/origin/patagrama. Vidjet ćemo posle da to baš nije svaki put. Baš tako. Ali ovo je jedna vizualizacija šta se dešava u repozitoriju onog Flask tutoriala. I pošto je svaki korak je jedna grana, zato je tako prikazao i ovaj, inače se zove ovaj alat gitk, ne znam da ovdje bi trebalo da se vidi, gitk i repo koji je prikazan. E, može svašta da vam prikaže i ovo je jako dobar način da gledate kako se zove ovaj, da gledate kako izgleda repo i da malo vizualizujete kako otprilike izgleda. I ovo je najjednostavniji repo koji imam, sad ću pokazati nešto na čemu ja realno radim, pa malo je kompleksnije, pa i izgleda malo drugačije. E sad, ovdje je već šuma. Ovdje je ludilo. Ovo znači da je master grana je glavna grana. I ona je ovdje skroz lijeva. Kada nešto ode ovako udesno, znači da je od mastera nastala nova grana. Kada se vrati vamo ulevo, znači da se takozvano mrdžovala ili spojila se grana nazad u master. I ako pogledamo malo, ima tu i kompleksnijih slučajeva, jel kao ova ovdje, jel, ovo je ovdje deo, šta se tu sad dešavalo. Kada pogledate ovako grafički, može malo
да припомогне. Изразите ще на телевизия. Шалва настрано. Като се погубите някакъв път, той гидка уме да каже, каже някакви информации, които не са толкова очевидни. Казат ще ви после как то изгледа от терминала и защо може би са толкова сбоявници. Али, ово е она една тачка тамо. Ова информация е она една тачка тамо гидка. Е, добро. Сед, обича се вам да е гид тестовна алатка, па ова треба знати. Прво, ова им е нека форма. При чему свака гид команда почине са, може бити гид, па само команда. Jedna od git komandi je, na primjer, git push ili git commit. Najčešće git commit se koristilo. E sad, ove opcije su uopšteno za kao git komandu, a ove opcije su za ovaj, ako koristimo commit ili push ili šta ne znam, pa ovaj, za ovo za ovo, ovo za ovo. Šta to znači? Pa imamo nekoliko koje su kako bih ja nazvao, ajde, ovdje fali, ajde, radne komande, to je ovdje, i sredinost najviše zapravo mulja kod, nekako koristan rasan. Ovo se koristi samo inicijalno da se dovuče kod sa servera, commit da zapamti. Sad kad sam isprogramirao sve što mislim da treba, da je jedan bug fix, što bi rekli, zapamti mi sve jedne git commit. Git pull je dobi nove izmene sa servera. Fetch je isto što je git pull, ali te izmene će samo da završe u nekom, ajde nazovimo ga limbo. Doći će one na vaš hard disk, ali neće biti reflektovane u failovima na kojima vi radite, koje je zapravo source code. Imate checkout branch za šetanje među granama. Mislim, ne očekujem da ste sad zapamtili šta svako da ih radi. Poenta ovog slajda je, kažem da ih nema puno. I nekako su logične, dovuci, klonire, daj na prvi isto commit je commit, branch, mislim, grana, branch, kako god da prevodim, logično je, ima ih par i manje greše kad se uđe u tematiku, logično je kada se koje koriste. Imate neke, kako bih rekao, maintenance, komande, ono iz lista log, može da filtrira taj log, može ono što sam rekao, pošto je rad sa tekstom, i hoću da mi alat zna isfiltrirati pametnije nego da samo čitam jedan po jedan commit i da gledam šta su izmene. I želim da znam u svakom momentu da mogu da saznam koji mi je status repoa, da li sam nešto promenio, da li ne znam, imam konflikta, da li, jel? I čak i konflikte se rešavaju jednom od ovih komandi. Tako da nema puno komandi koje Git može da uradi, ali su pametno izabrane, tako da kad se kombinuju možete dobro stvari raditi. Sad, postoji nešto što ne ima u Gitu, a ima na GitHubu, pa je GitHub razvio neke svoje termine koji su nekako postali bitni, rekao već, GitHub je socijalna mreža na svoj način, tako da ima svoje lajkove i šerove, ali se ne zove tako. Jedna stvar je fork. Kada najedete da je nešto fork, to znači da ste otišli na odgovorite se na GitHub, svidio vam se jedan repo, vi biste sada da pomognete tom projektu da radite na njemu,
I onda forkujete ili ti kopirate taj repozitorij pod svoj nalog na GitHubu. Razlog je da biste mogli na svom nalogu da brljavite taj kod koliko hoćete i jednom kad je stabilno, kad vi kažete mislim da je ovo sada dovoljno dobro, onda to možete tek da vratite. Zato služi fork da je vaše, kako zove, sandbox, kutija sa peskom. Druga stvar je pull requesta, a to je, kako bi rekli, skoro isto kao fork, samo na drugu stranu. Jednom kad ste završili taj kod, treba da ga vratite nekako nazad, pa da se to samo razvija. Pull request iz vašeg tog forka šalje izmene, šalje zapravo zahtev da prihvate vaše izmene. Pa ima ovo, jel, koji je Yin-Yang, jedan rad na ovom, jedan na ovom. I jedna od zanimljivih stvari koje sam ja našao je ovaj taraba broj pa neki komentar. Ili ovo taraba broj može da se nađe bilo gde u komentaru kada šaljete pull request, kada zatvarate pull request, kada šta god već može da se, gde god može da se komentariše, ovo taraba broj će postati link ka ovom tiketu. Tako da je ono što je GitHub pride doneo na Git je da možete da kliknete na GitHubu na nešto teksta koji vas odvede na opis problema koji ovaj commit uopšte treba da rešava koji se šalje pull request. Inače da, na GitHubu sve se šalje pull requestom. Ako se ne šalje pull requestom, trebalo bi da je poslato pull requestom. Tako da, a još jednom pogledamo ovu sliku. Sad kad smo prešli, ovo je git klon. I to se radi, jel, ovaj deo ovde se radi iz terminala, ovaj deo ovde se radi iz, pošto je na GitHubu, radi se iz weba. Tako da, ovaj deo, git klon, ovaj master prekopira u ovaj master. I onda, odemo u webu na ovaj repozitoriju i uradimo fork. E sad, ja sam ovdje nazvao to feature fix, ali ne mora biti tako. Ovo ovdje se na početku uvijek zove isto master, kao i ovo ovdje. Znači, svuda je iste grana, iz mastera kreće, da, master je inače grana u Gitu, tako da kaže master grana. I ova grana će se uvek prekopirati gdje god, da li ovdje sa git klonom, da li ovdje sa forkom. I ovaj deo je onaj koji se dešava sljedeći, a to je git branch, pa ime brancha. I napravimo od ovog mastera, napravi novu granu, koja je za sada, u momentu kad je napravljena, ista je kao ovaj master, ali je ideja da vi ovo menjate i kada gurnete vamo sa, jel, napravite izmene, uradite git commit i on ide git push. I to završi ovdje u ovoj grani, tako da ovo sada reflektuje vašu izmenu. Zašto? Da, i onda ovaj deo se radi pull request. Obično je ovaj tok rada izabran zato što vi kao programer najverovatnije radite na tri problema odjednom. Ne možete imati jednu granu koja vam pamti tri problema, još ako vam neko pošalje komentar, ajde u ovu granu ubaci nešto, ma kakve, mora imati više grana i zato je bitno da su grane jeftine. Vi odjednom radite na, primjer, dva problema i napravite ovaj feature 1 i feature 2. Idealno
Ovo ovdje je fix, nikad ne piše fix, zato što cijela poenta slanja komita je da fiksujete nešto i znamo da je fix. Tako da, veoma loša praksa je u komitu ili u grani pisati da je fix za nešto. Obično je, nazovite je nekako, na primjer ako imamo ono našu blog aplikaciju, i sada treba da dodate komentare. Ovdje bi bilo feature slash comments, pošto se to dodaje. U svakom slučaju, možete imati da radite na komentarima i na galeriji. Evo sad izmislio sam primjer. I zato želite ovaj deo da iz mastera svoga napravite je po granu za svaki problem koji rešavate. Ovaj fork, ajde sad znamo ovo zašto ide, ali ovo sa forkovanjem ovdje je i pull request, je način da vi nemate pravo pristupa ovome kao, da kažem, pravo pisanja na ovom repozitorijumu, ali imate kod sebe na repozitorijumu koji je kopija ovoga, pa da ljudi ne bi morali svima na svetu dati dozvole da pišu, onda su smislili da imate taj neki pull request, vi smete da pišete ovo kako god hoćete, a možete ljudima poslati, pogledaj šta sam ja uradio, pa dal bi ti to primio u svoj rad. I manje više, ovo je slika kako se radi sa tim, kako izgleda jedan tok koda i ne bi vas dalje zadržavao. Zahvaljujem se na pažnji i ako imate neke komentare, a voleo bih da imate, pošto je Git jedna izuzetno kompleksna tema, Twitter, Facebook, sajt, bilo gde nađete nas i komentarišite. YouTube sam zaboravio, dobro. Ima na jednom od ovoga. I imamo gomilu načina za doći do nas, ali svakako voleli bi da čujemo komentare kuda dalje odavde.